Koliki je strah od prijavljivanja nasilnika? Danas pričamo sa Hajrijom Ramadani i predsjednicom Udruženja žrtava nasilja Hajr. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro vas našla. I sa nama u studiju je Svetlana Šlopak. Dobro jutro, Svetlana. Dobro jutro. Ja bih voljela, Svetlana, prvo da nam se predstaviš i da nam ispričaš svoju priču, odnosno da i gledalcima predstavimo razloge zbog čega smo tebe pozvali upravo u goste danas u ovoj redakciji. Ja sam došla čisto da podržim sve mlade koje trpe nasilje i generalno sve ostale, zato što smatram i da treba nasilje prijaviti i da o tome ne treba ćutati koliko god bilo teško. Inače, mislim, sami ste mi predstavili moje ime i prezime, ali radi se o tome da sam pre par godina za malo doživela, da kažem, da je očuh hteo da siluje mene i moju sestru i trpela sam veliko nasilje što se toga tiče u porodici, ja, moja sestra i brat. Tako da došla sam čisto da podržim i da govorim javno o tome. Sada kada si nam dala ove prve informacije, šta je ono što, sa čim si se ti borila zapravo tih godina? Evo, rekla si, trpela si veliko nasilje unutar porodice. Kad si se usudila, oslobodila da sa nekim o tome pričaš? Pa generalno on je nama pretio da će svašta da nam uradi. Isterivao nas je napolje. Mog brata koji nije imao ni godinu dana kao bebu je bacio na pod jer je počeo da plače, a moja majka tad morala da radi jer on nije uopšte hteo da donosi koji dinar kući ili bilo što od toga, iako je, da kažem, iako smo živeli svi zajedno. I onda je majka morala uvek da brine o nama i nije uvek bila kući da vidi šta se dešava. Međutim, ja i moja sestra smo ćutali na to da on dođe bukvalno i udari nas bez bilo kog razloga, iz čista mira, jer mu je zabavno. I jednom prilikom, bilo je kasno naveče, mi smo spavali, bilo je oko 10 sati, možda i kasnije. I on je došao pijan sa svojim drugom, rekavši da će da počasti svog druga, jer mi mu nismo ništa, nismo mu biološke ćerke i samo smo na papiru i da budemo od neke koristi kao žensko. Gde se moja majka potukla s njim na hodniku i sutradan... I tu majka bila prisutna u tom trenutku kada je on došao pijan sa svojim prijateljem? Ona je uletela bukvalno, pošto u tom trenutku nije bila u kući. Ona je uletela u tom momentu kao da je osjetila nešto i isterala je tog njegovog prijatelja, s njim se potukla bukvalno na sred hodnika. Ja i sestra smo ono drhtale i stale na vrata, ono ne došli da iko uđe. Sutradan je odmah ona podnela to za razvod jer i ona nije mogla više da trpi. A sve vreme nam je govorila kao bit će bolje i uradit ću nešto. Mislim, ja nju ženu i ne krivim toliko jer ona prvenstveno je gledala da nama bude bolje kako god, na koji god način. I posle smo išla papire za razvod i preselili smo se da živimo tad kao podstanari. Tako da smo se toga rešili. I generalno pričat ću o ovome zato što ima i gorih situacija u porodici gde se dešava i ljudi ćute jer sramota ih je. Ja to kad je moja majka jednom prilikom to rekla, mene su u školi zadirkivali zbog toga i jedan period jeste bilo teško, ali posle naučiš da te nije briga što će drugi da pričaju. Da treba nasilje prijaviti. Jeste li se obraćali institucijama povodom toga? Jeste li to sve što se dešavalo prijavili policiji i nadležnim organima? Moja majka je prijavila, ali generalno policija je rekla da ne može da reaguje. To večer kad se to desilo, ona je zvala policiju. Policija uopšte nije došla. Oni su rekli da su poslali patrolu, međutim uopšte nisu došli. I moja majka je išla da traži sama za razvod i tako dalje. Jer nijedna od državnih institucija nije htela da reaguje. Ona je čak, ne znam da je tačno išla da prijavi to nasilje i šta se dešava, to trebalo duži vremenski period, da ona prvo psihički pa fizički, da kažem, zlostavlja, gde je došlo do tog pokušaja i hvala Bogu što je majka bila tu, ali zaista niko nije htio da reaguje na to. I to je ono što najčešće i čujemo i vidimo i što smo videli u svim ovim objavama koje su osvanule na Twitteru pre svega, ali i na drugim društvenim mrežama. Hajrija,
Hajde da krenemo od tog problema sa institucijama i od toga što zaista to pitanje zašto nisi ranije prijavila. Evo ja sad postavljam pitanje kome ranije da prijavim. Pa kome stvarno ranije, jer evo ja sam bila 20 godina u braku, prijavljivala sam stalno i u centru i u policiji, ali to je malo mesto, Grocka, svi se znaju međusobno tu možda ovaj, kako oni kažu za nas žene koje smo udate dovodak u Vrčinu, to sam tamo prvi put čula. Tako da, mislim, žrtva nema svedoka nikada i nasilnik ne radi to pred svedocima. Šta se dešava, institucija ne prepoznaje žrtvu nasilja i kad sam prijavljivala koliko puta u policiji ili u centru za socijalni rad, u centru za socijalni rad radili su na tome da spajaju porodicu stalno. Nisu shvatili ni mog sina ozbiljno, što je najgore, što je on vapio za pomoć. Jer ja dok sam bila na poslu nisam znala šta se sve dešava. Čak sam kasno čula šta je sve radio, to je na suđenju ili kad je moj sin davao već izjavu u policiji. Znači, sa 20 godina, kad je ona punio 20 godina, ja sam saznala šta je on radio s njim kad je imao 10 godina i još neke stvari. Znači, nije jednostavno smeo da mi kaže. Kad sam ga pitala zašto, on kaže pa ti bi reagovala, možda bi tebe ubio ili prebio. Šta, znači, hoću da pošaljem... Odnosima, čini mi se da i deca pokušavaju da zaštite majku, yes. Isto kao što majka pokušava da zaštiti dete, ali onda se nađete u tom jednom začaranom krugu iz kog ne možete da izađete. Ne možemo da izađemo nikako i možda ja još ne bi izašla da se nije desilo to što se desilo. Mislila bi, ajde, proći će, ajde, bit će bolje, jer pokušavala sam institucijama. Međutim, kad je došlo i do najgorih situacija, i kad smo ostali baš bez ičega, moj sin i ja, onda smo tražili pomoć od institucija da nismo dobili isto. Jednostavno, policija nije izlazila. Policija je, kad je došla, vikala na mog sina. To je bilo drugi dan Božića, lupali su prozore. Moj sin je tad bio sam u kući. Policija kad je došla, vikala na njega, kaže šta, ti si veliki momak. I onda su otišli kod nasilnika koji je to radio preko puta nas. Tamo su popili kafu, posle 45 minuta su se pojavili policajci i rekli javni tužilac, mi smo zvali javnog tužioca, on je rekao da je on lupao svoje prozore, nije vaše. A pritom ja i moj sin smo tamo 26 godina, on je imao 20, ja 26 godina braka, prodala sam stan, tamo ulagala. I šta je još gore, što institucije, ja moram ovo da iznesem, znači svaka žrtva koja biva izbačena iz svoje kuće, kad želi da se vrati po svoje lične stvari, policija, u prisustvu policije, iako znaju ta policija da je tu žrtva živela, kaže, znate šta, kaže, vi ne možete da uzmete ništa sem vaš pasoš ili ličnu kartu ili četkicu za zube odavde. Jer mi ne znamo da su to vaše stvari. Znači, nije to problem samo kod jedne žrtve, kod svake žrtve. Deca ne mogu knjige svoje da uzmu, što bi to trebalo da se promeni svakako. Meni je žao što mi svake godine brojimo samo broj ubijenih žena. Nikad ne brojimo žene koje su umrle od stresa, od straha i od toga za borbom za život. Nažalost, evo jedna devojka, mislim, dosta je mlađa od mene, sa dve ćerke, u osnovnoj školi ima, ona je u Mladenovcu preminula samo zato što nije imala najosnovnije da kupi za hranu, a ne kamoli da se leči od karcinoma. Nije ni ona znala, a pritom ja i ona smo bile zajedno u sigurnoj kući, jako je dobro poznajem. I apelujem na to da ne čekaju kao ja da prođe 26 godina. Znači da odmah prijave. Nema čega da se stide. Znači treba da se stidi nasilnik. Da, ali to nekako stalno ponavljamo i zaista ako pričamo zdravorazumski, to treba da bude tako. Ali ipak, s druge strane, kada vidimo jednu žrtvu koja se usudi da tako nešto priča, evo i Svetlana je sada rekla na kakvu osudu je naišla, pa i među vršnjacima, onda možemo da zamislimo kako sve to izgleda i sa možda starijim osobama, pa vidimo i kako sve to izgleda na društvenim mrežama nakon ovog talasa pod hashtagom nisam prijavila. Ja sam videla ogroman broj
pitanja, a zašto si ćutala, pa sama si kriva, pa zašto si otišla kod njega u stan, pa zašto si se napila. Tako da uvek se nekako nađe način da se žena okrivi u tim žrtva situacijama. Žrtva je uvek kriva. Mogu ja? Uvek žrtvu okrive zato što ona, kažem vam, opet nema dokaza, opet nema svedoke, opet nema prijatelja, jer se plaši nasilnika. Mi imamo dan danas problem od strane ljudi. I zato ja kažem, ne trebamo da čekamo na institucije. Definitivno, mi kao pojedinci moramo svi da reagujemo. Zato smo mi žrtve osnovali ovo udruženje koje prepoznajemo problem u društvu. Mi koliko god možemo pozovemo instituciju da ukažemo gde je stvarno ovaj problem kod žrtve. Jer treba daleko ozbiljnije da pristupe. Ali verujem da bez zaštite institucije pa policije i tako dalje žrtve imaju mnogo veći strah da se ohrabre, da izađu uopšte u javnosti, potraže pomoć ako znaju da je nasilnik gotovo iza svakog ćoška. Nažalost, žrtve su izgubile poverenje u institucije. Zato i ne prijavljuju, zato se i plaše. Prvo, poverenje u institucije, onda su izgubili poverenje u prijatelje, u kolege ili već. Ja sam se oduševila, na primjer, kako to u Norveškoj imala sam prijateljicu koja tamo doživjela nasilje i kad mi rekla jednu malu modricu, ako kolega vidi, on ne pita je da li da zove. Oni odmah zovu. Znači, zovu, obaveštavaju. Ona ima modricu da vidimo zbog čega. Šta je to bilo? Da li trpi nasilje? Znači, mi treba da podignemo svest na taj nivo da ne okrećemo glavu i da ne ćutimo mi kao građani i da pomognemo svima. Jer kažem vam, mi svake godine imamo 30 žrtava koje su ubijene, a pritom niko se ne pita gde su ta deca. Ja pre nego što dam Svetlani reč da završimo ovo, ja bih samo voljela vas da pitam da li vidite bilo kakav pomak, budući da čini mi se da evo ove godine mnogo više pričamo o žrtvama nasilja iz različitih slučajevi su u pitanju. Jel vidite neki pomak prvo kod nas kao društvo, drugo kao možda neku reakciju institucija, treće i kao možda žrtve koje brže potraže pomoć? Upravo to zadnje. Mi kako smo počeli sa ovim, znači kad smo počeli bilo je mnogo teško. Mnogo je teško bilo jer žene nisu htjele da pričaju javno o tome. Prvo zato što svaka žena koja ima dete u školi plaši se da dete ne doživljava nasilje ili ne osuđuju ga u školi. Znači, kad smo krenuli da pričamo javno, stvarno je bilo mnogo teško. Međutim, kad su vidjele da naravno, mediji imaju veliki uticaj na društvo, počeli su da same dođu kod mene i kaže želim da pričam. Poveži me negde. To su dobri rezultati. Zašto? Zato što vidim kod nas udruženje se pojavljuju sve više mlade devojke koje su u braku. I to je dobro. Ne čekaju 26 godina kao ja što sam čekala. Znači, dajte odmah, reagujte da dete ne trpi to nasilje. Da porodica oko vas ne trpi nasilje zato što se to vidi na vama i verovatno će da pati i otac i majka i još neko. Znači, pati će vas posao kao prvo. Ne možete da dajete taj kapacitet, mislim, kvalitet rada uopšte u poslu ako ste stalno u nasilju i na nekom pritisku. Prema tome, zato kažem, reagujte na vreme, oslobodite se toga, jer ja našim korisnicima udruženja kažem uvek niste vi žrtve, žrtve su one koje više nema. Znači, mi smo neko koje vodi tihi rat, bukvalno sami, i da se žrtve stvarno deklarišu kao izbjeglice, zato što jesmo izbjeglice, nemamo dom. Ne možemo da nađemo stan. Počinite od nule. Ispod nule. Ne možemo da nađemo stan zato što ako čuju da ste žrtva, pa ko će da se, mislim, raspravlja sa nasilnikom? Posao, pogotovo, isto. Tri pitanja mi postave kad ja tražim posao za žrtve nasilja. Kako će žrtva da dođe od tačke A do tačke B? Znači, ko će njoj da čuva dete i da li je ona psihički sposobna da radi? Znači, kako god okrenete, izloženi ste predrasudima i razno raznim problemima. Ja se nadam da će se to evo ovakvim razgovorima na neki način uticati i promeniti. Svetlana, malo čas dok smo pričale, si nešto htela da dodaš, a ja sam pričala u vezi sa tim kako ljudi reaguju čak i kada se izađe u javnost i kada žrtva ispriča svoje iskustvo, pa sam čula da si nešto htela da dodaš. Da, htjela sam da dodam nešto o čemu ne bi baš da diskutujem i da pričam toliko, jer prvenstveno nemam saglasnost svoje sestre,
ali s obzirom da se delilo na Twitteru vezano za tu devojku koja je trpela nasilje od svog dečka, imala sam sličan slučaj u svojoj porodici, gde je moja sestra našla dosta starijeg dečka i on je nama rekao da ima 22 godine, a ima 28. Ja sad bukvalno dok ovog pričam drhtim, jer se ja tog čoveka lično plašim. On je nju hteo da proda u belo roblje. Moja majka je našla te, da kažem, ta dopisivanja preko njegovog Instagrama, pošto je moja sestra imala šifru, ali nikad nije obraćala pažnju na to. On se dopisivao sa najboljom drugaricom moje sestre, da oni nju prodaju i da od nje može dobro da se zaradi. Mislim, ovo mi je bukvalno mnogo, mnogo bolno. Najbolja drugarica i taj dečko su se dogovarali. Da prodaju moju sestru. Mislim, ovo mi je zaista bolna tema, bolje nego od očuha, jer ono je bilo pa je prošlo. Moja majka je te, da kažem, ta dopisivanja i štampala, otišla je do policije, gde je policija rekla da ona na to ne može da reaguje, jedino mu kao zabranu prilaska. Posle toga on je i dalje došao. Moja majka je odvela njih u Sloveniju i iz tog razloga da bi moju sestru spasila. I on je posle toga mene krenuo da vređa. Trpjela sam i dan danas trpim internet, to je cyber nasilje, ali posle toga svega on je mene krenuo da vređa, da proziva na sve moguće načine. Institucije zaista na to nisu htjele da reaguju i stvarno apelujem, jer to je moja sestra. Ona je pored svega toga trpjela nasilje od njega. Mi to nismo znali, mislim, niko to nije znao jer ona nije htjela da kaže. On je nju naterao da ona ide u centar za socijalni rad, da prijavi mene i majku, kako mi njoj ništa ne dajemo, kako ona nema da jede, a on je njoj tražio pare da ima za svoje potrebe. Koliko ona ima godina? Ona ima 17. Hvala ti, Svetlana, na ovim informacijama koje si podelila. Mislim, nadam se da se moja sestra prvenstveno neće naljutiti. A si ti osjećaš bezbedno u ovom trenutku? Rekla si, plašim se ovog čoveka. Pa plašim se. Ti si ostala ovdje, oni su u Sloveniji. Da, ja sam ostala ovdje. On je posle svega toga i tog su oni bili u vezi pravio lažne naloge, slao svoje prijatelje da mene vređaju na sve jedan mogući način. Ja razumijem da ne može svako da te voli, da treba da na neki način oguglaš na sve to. Ali zaista, u dubini duši ne možeš. On je meni pisao bukvalno i na TikToku, i na Instagramu, i na Facebooku. Da kažem, na sve jednoj mogućoj mreži gde je on mene mogao da nađe, on je meni na neki način pretio. U jednom momentu on je meni napisao, znam da si dobra osoba, ti me nećeš prijaviti, da ja hoću prijaviti, ali same institucije kao institucije neće da reaguju dok se nešto loše ne desi. I treba da dođemo do tog nekog stadijuma, da dođemo do tog limita da bi ova, da kažem, institucije u našoj državi reagovale. Jer evo, majka mi priča kako je u Sloveniji bolje i kako je ceo sistem uređeniji. Pa ajde to da uradimo, bukvalno da uradimo. Moju sestru su prozivali ovdje u srednjoj školi kada je ona, da kažem, oslobodila se tog dečka i kad smo ga mi prijavili, nju su vređali na sve moguće načine i da je đubre, ali da ne kažem drugačije, da se sad ne izražavam javno ovako. Da, pa vraćamo se na tu priču da je uvek nekako žrtva i na kraju. Uvek je ona, da kažem, uvek je žrtva kriva, da. I uvek su nju krivili, zato niko nije teo da je sasluša. On je čak dolazio ispred škole, nju i čekao, nije joj dao da ide nigde. Znači uvek ju je sačekavao i kako se zove, bili su na njegovoj strani jer on ne deluje kao nasilnik. A mi pošto hajde nekako svi zajedno to da probamo da promenimo, makar i ovakvim razgovorima. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Mediji nam pomažu i stvarno nam mnogo pomažu, zato što stvarno smo dosta toga uradili i promenili, podigli svest, jer vidim kroz udruženje kad se prijavljuju žene. Hvala vam. Hvala.